vidjeli ste i sami. I da, možete i sami vidjeti koliko stvari trenutno imam u svom inventaru. Upecao sam ovu knjigu malo pre i trenutno sam prepun i Tanja odlučila da napravi kuću na ovim koordinatama koji su veoma daleko od naše kuće. Što epizoda mora da ima uvod, što jednostavno da ne pokrene onako randomly. I dala mi je efficiency 4 and breaking 3. Nisam je rekao da snimim, nego onako kao peci. Bez žaljenja sam prihvatio svoj zadatak, svoju sudbinu, da ona gradi, a ja pecam ovdje za nas oboje. Ovo je poprilično zabavno, kao što i sami možete zaključiti. Sad ću da je nateren da pojede ovo. Neće, ne verujem. Oh my god! Get destroyed. Sada moram da se pohvalim kako sam upecao ovo. Idem sada da je dam ovo, da samo vidi, onda će da mi vrati, nadam se. Sad treba da je uvalim nekako. Rekla sam pojevom da je bit mean, ali nije htjela ni da mi pohvali. A te mi je sad motivacija. Inače, nakon ovoga ću da vam pokažem kako napredujemo sa kućom. I za sada ostaje kao neko iznenađenje, imam veoma velike planove. I nikome neću da kažem, apsolutno nikome, čak ni Tanji neću da kažem kakvi su mi planovi za jednu ogromnu prostoriju. I upecali smo... Oh my god! Destroyed. Koliko durability-a? 1. Hoće neko najbolji fishing rod ikada. Ne, koliko ćemo da udamo? 4. Dobro, dogovorili smo sa Davidom da pazi da ga ne polomiš. Zapravo mogu bi da pecam sa tim fishing rodom pa da ga ispravim. Ali ne znam baš. Upecao sam kožu. Fantastično. Ne znam kako je ne mrzi ovo da napravi. Bukvalno, ajde da napravimo kuću. Ajde. I ona je ozbiljno krenula da pravi kuću, nisam verovao. Ali ne znam što ovdje onako u sredne dođe. Naša kuća je na 400-700. Znači ovo je jako daleko. Sedlo. I... samo to. Imam dobar osjećaj što se tiče sad ovog sljedećeg ulova. 100% će da bude name tag ili sedlo. Gledajte sad ovo. Znači šta sam vam rekao? Name tag. WTF George at its prime. Back here again with another fishing thing. Whatever you call it. Nije ovo loš uradila. Daj. Hvala. Ne. Tako, vidiš, može, sve može. Može se reći da je zabola. Da. Da, Tanja je pukao internet. Dobro, nekako smo uspjeli da natovarimo ovu svinju kod nas u brodić. Ne znam iskreno kako, ali... Mnogo simpatična. Sama je uskočila, samo sam stao na obalu da pokupim malo hrane i... Bup, upade. Da li ja to vidim? Oh my god, da. One, treba da bežim, beži. Fuck, ovdje mogu da me pogode oni. Ovo je poprilično opasno. I evo nas, konačno smo stigli, kao što sami vidite. Malo sam vam dao neki sneak peek, može se reći. I sada ću da siđem dole. I evo, bližimo se ulasku. I da, jedan ogroman nether portal ovdje će da bude kao nešto. Sa druge strane portala će biti kao nešto po nether sistemu. Kao sve će bude nether rack, nether brick. Biće stvari za potione i slično. Ovdje je Tanjina kuća. Kao, ne znam, Tanja vila. What the fuck? Nakin biser, dobro. Da, ima tu puno stvari. Evo je Tanja, konačno je se vratio internet. I da, evo možete sada vidjeti. Evo i sama rekla, evo Tanje. Možete i sami vidjeti, ovdje smo napredovali mnogo, praktično smo završili.
ovdje još neki detalji treba da se urade poput ovog enchanting table i slično. A kada se okrenem možete i sami vidjeti jedan ogroman chest room. Biće kao neki sorting sistem, to treba još da se uradi, to Tanja ume da uradi, ja ne znam napamet, morao bi da pogledam neki tutorial o tome. Može se reći ima mjesta za puno stvari, dosta često je popunjeno već, kao što i sami vidite cobblestone. Da, mnogo cobblestone sam ja jednostavno izbacio stone. Onda ovo, da, pa ovo, pa ovo, pa ovo. I tako dalje, i tako bliže. I da, ovdje sam dosta radio, samo sam ovako randomly stavljao blokove i slabove. Evo ovdje sam također stavljao te blokove, te slabove. I da, koristim čak i iron ovdje i coal, možda i stavim i gold, vidio sam da Zolje to radi, izgleda veoma cool. I sa ove strane također imamo, dobro, ovdje je jedan chest sa nekim stvarima, tu ću da stavim zapravo clay. I da, ovo bi trebalo da bude kao neki tunel do susjedne planine. Tu će najvjerojatnije da bude neka farma ili nešto slično dole, kao stepenice do dole ili nešto slično. Pošto imamo sad probleme s ovim curenjem, inače popravit ću, neće da bude ovako straight design, nego će da bude onako izmješano. Kao dole što sam pokazao, one stepenice će da bude tako izmješano. I da, ako imate ideju šta da stavimo ovdje i ovdje, kao što je Tanja uradila za ovu i ovu stranu, bio bi vam veoma zahvalan. Zato što trenutno nam fali ideje, pošto već sam odredio šta će da bude tamo, tamo će da bude farma, ovdje kao neki vrt, ne znam, stvarno, ovdje otko znam, možda bi mogli, stvarno ne znam u stvari, ali mogli bismo da uradimo životinje, ne, previše malo mjesta za životinje tu, tako da ćemo morati da se spustimo negdje dole, gore ne možemo zašto je gore već površina. I da, sada pošto me Daki podsjetio, sada ću odneti njemu ovaj prelepi fishing rod. I evo, stigli smo na pola puta, taman smo svratili do Tanje. Ajmo da vidimo da li možemo da uzmemo nekog konja. I evo me nazad nakon 27. prekida moje porodice. Sada smo promenili teksturu zato što sam imao dosta vremena, ovo sam ostavio Tanji, ovog konja. I sada ćemo iskoristiti tog konja da se odvezemo, tako reći, do Davida, da mu damo taj fishing rod da bi dobio nešto za uzvrat. Inače, nemojte da me pitate za teksturu zato što još uvijek nisam završio, ali nadam se da ću završiti, pa za nekoliko dana bi trebalo da je završim i znam tačno šta još treba da dodam u teksturu, tako da ne bi trebalo da to potraje još mnogo. Da, treba još da promenim nebo, solidno izgleda nebo, ali uvijek može bolje naravno. I još bi trebalo da promenim crosshair kao i srca. Mada recite mi da li vam se sviđaju srca da ih zadržim ili ne, pošto nisu uopšte loše, sviđaju mi se, ali crosshair mi se baš ne sviđa zašto je previše široki. Ubit ćemo ovog viča i da li smo dobili nešto korisno od njega? Ne, nismo dobili apsolutno ništa od njega, wow. I evo ga David rekao je, pošto je AFK, da ga samo udarim, ko je ovo? Udarit ću ga par puta, zato što mora da me čuje. Glava mu je bukvalno bila naopako. Evo, daćemo ovo i sada se nadamo da će nam dati 4 dijamanta, da li će nam dati tačno 4, zahvaljujem. Sada bukvalno možemo da idemo i to je to. Hoće nešto David. Pickaxe. Ne. Ovo nisam očekivao da Tanja se bukvalno stvori, nije ni krenulo kad sam ja krenuo s ovim konjem. I sada mi je, kako smo se svi ovdje lepo okupili, ovaj tryhard, klasičan Crocrack tryhard sa full diamondom, Daki koga nije briga za život, koji želi da se ubije, full iron, isto stanje kao kod Dakija, i Tanja koji je solidan builder, koji bukvalno ne nosi armor kako bi se video skin, mislim klasičan profesionalni builder, da. Šalim se. Stvari ne znam, nikad nisam vidio koliko zapravo dobro može da gradi, ali po onome što je do sada izgradila, rekao bi da poprilično dobro gradi. Dao je meni dijamanti i sada Teddy očekuje da ih on preuzme, ali ja ću ovako polako da moonwalkujem.
Dobro, dobro. Nisu loše uradili. Znači ja sad mogu ovako da se zatvorim bukvalno. Da. I sada ću da se popnem ovdje kako bi mogu da preskočim i stavili su da mogu da dođu do redstone. Ups. Mislim da ovo nije trebalo da srušim. Mada verovatno kad bi kliknuo 2 puta onako za redom, verovatno bi se pokvario mehanizam, a to ne želim da uradim. Da imamo šta je Impe uradio. On uzima svaki put lapis blok kad mu treba i nije loše ovo osmislio. Prilično lepo ovo izgleda, moram da priznam. Ovako kao fali nešto tu i tamo. Veoma, veoma originalno. Pa dobro, poprilično lepo izgleda. Samo što nije stavio painting s ove strane kao ni s ove. Ali dobro, nećemo o tome. Bez uvrede, ali ovo uopšte ne izgleda lepo. Da ti. Da imamo šta radi. Da li ću da uplašim ovu osobu. O, dole je mine. Šta je ovdje? Ovo mnogo lepo izgleda u ovoj teksturi. O, zdravo. Nisam htio da pravim probleme i slično, samo sam htio da onako malo razgledam, izvinjavam se, izlazim. Ćao. Ostani tu. Inače, konačno sam dobio ideju kako mogu da završim, kada završim sve dole, kako mogu da napravim na površini. Gore je neka mala kućica, ja mislim da je to Tanja radila, nadam se da je to ona. Inače, da, to bi bilo praviš jezivo da nije ona radila, jer zašto bi bilo ko dolazio gore i napravi kućicu sa praznim čestom. Ali nakon što sve ovo završimo, mogli bismo da napravimo kao ogromne zidove, 20, možda čak i 30 i više blokova visine, ovako da okružuje sve ovo i da budu kao, ne znam, ovdje kule koje idu ka gore iz zida planine, tačnije iz planine. I ovdje da bude jedan kao veliki zid i ograda od ozgore koja se spušta, kao i da može da ima kao malo prostora ovako, recimo nekoliko blokova visine, da može tu kao da se provuče brod, ili da napravimo kao sistem jedna vrata kao ovako i druga ovako, pa kao otvoreno malo pa može da se uđe i to kao od cobblestone-a, ogromna vrata, ili cobblestone pomešan sa još dosta materijala, sa još dosta drugih vrsta kamenja, otko znam, šljunka i slično. Ali da, sve stojim u planu, ali koliko je to izvodljivo ne znam, i ova svinja sve vreme stoji ovdje, ne znam što. A valjda se nije dispawnovala zato što je u čamcu i zbog toga mi je drago, baš mi je simpatično, verovatno ću da stavim neki name tag ili slično. I postavite mi u komentaru kako mogu da nazovem tu svinju. Da, evo možemo da završimo epizodu u ovoj Tanjinoj vili, da. Ne mogu da završim epizodu. Ali ne predlažite mi šta da pravim dole, zašto dole znam šta ću. Ali svako ovdje će da se račuje stepenice, to jest jedna na ovu stranu, jedna na onu stranu. Ovdje visina 37, a dole će biti najvjerojatnije visina 5 ili nešto slično. Ali bit će im potrebna nečija pomoć da ovo sve iskopam i da ovo sve sagradim. Najvjerojatnije ćemo Tanja i ovo raditi, ali vjerojatno ćemo tražiti pomoć još od nekoga i upravo mi se oglasio telefon. Tako mi treba kad ne gasim telefon kada snimam. Hvala Dragon Cypheru ili kako se već čita njegovo ime. Izvini ako sam pročitao pogrešno, ali on mi je dosta pomogao da sagradim, to jest dosta iskopao i malo je pomogao što se tiče druge strane, to jest malo je ovako mešao, to jest gradio. I evo, sada ćemo imati za kraj epizode ovu epic borbu. I da, ako ste uživali, ostavite like, pokažite malo supporta prema ovom tako dobrom serijalu. Šalim se naravno, ali uskoro će SG, uskoro će specijal za 25k, ako smo odavno prešli 26, ali da, treba mi malo vremena da snimim, nemam toliko vremena u posljednje vreme, ovo sam sada izvukao ovo vreme, ne znam ni odakle, ali dobro. I ako ćete u komentaru da napišete kako Daki stiže da snima redovno, a ide u isto odeljenje kao ja, nemojte to napisati zato što Daki ne radi stvari koje ja radim u školi, on se ne bavi nijednom vannastavnom aktivnošću osim po nekih takmičenja što ja radim. Ali da, to je jedan od razloga, i drugi, to ne ulaže
toliko vremena kao ja, ne kažem da se ne trudi i ne kažem da sam ja sad kao neki bog tu i slično, nego jednostavno on više voli da edituje na taj način da nema toliko katova, da nema katova na svake 3 sekunde kao kod mene. I da, to je bilo to. Vidimo se. Ćao!